posle 550 km. Evo nas u hotelu u Opatiji, Hotel Grand. Evo, ovo je ovaj Hotel Grand. Sada upravo idemo do recepcije, idemo parkiramo motore. Uzeli smo bade mantile i malo idemo u saunu da se odmorimo i opustimo. Prešli smo skoro 600 km i to je malo, onako, malo smo umorni, ali dobro. Bolje nego po kiši. Bolje nego po kiši, u svakom slučaju. A, može jedna slika. Uživancija. Tako je.
Evo nas u Karlobagu. Mnogo motora ima. Vratili smo na pauzu u Karlobagu, popijemo malo kafu, sok i onda idemo dalje. Ovdje je mnogo lepo vreme sada.
Jesam, ceo ovaj put. Pa ležimo dole, jebeno. Ležimo, nema, ovo je bilo strašno, jebote. Strašno, a vidi što je uvala lepa. Evo ga, naš drugar, Duje Este Moto. Došli smo malo u Split da se družimo. Svratili usput i Ćevap House. Sti ovde često? Da. Non stop. Ovde je najbolja klupa. Ovde, znači, kad dođeš, sigurno ćeš dobro pojesti. To, to. Ali ja znam da vama ne fali mesa, ali vjeruj mi da je ne, dobro. Ne, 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 sad ćemo da probamo. Znam, kaže Sole, najbolji ćevapi što je. Hoćemo, to me živo zanima da vidim. E, sad smo u monturi. Brendiran se skroz. Završili smo i ručak. Ne znam što sam crveno volko, kod danas je sunce opržilo, jebote. Ja sam dobro, ja sam dobro. Ovaj dobro smo jeli, drago mi je da sam te video. Dobro došao u Beograd. Vidimo se za dva tjedna. I kako se zove, snimamo klip zajedno. Obavezno. Ovde, ali je nenormalna gužva, ali da nismo motorima jednom dva sata putovali od ozda. Ovako. Šta?